nekim pričate i ono slučajno mu izleti, ono, slučajno pljune na vas. I onda ti bude neugodno, fuck, jel on sad to skužio, ali nije skužio. To nekak ovak izgleda. Kad si s osobom koju recimo uopće ni ne znaš ili malo znaš. Bok, jesi ti na mom smjeru? Pa, ja sam na informatici. Super, ja sam. Imaš možda prošlo predavanje? Pa imaš ih sve na webu. Pa super. Vidiš, nisam to znao. Znači... Fuck, upravo mi je pljunuo na facu. Ok, nastaje pričat, očito nije skužio da mu izletilo. Jebem ti, pljunuo sam mu na facu. Ni ne znam lika. Jebem ti, valjda nije skužio. Ok. Samo budi normalan kao da se ništa nije desilo. Možeš ti to. Ne smijem samo odmah obrisat jer će skužit da sam skužio. Šta? A da mu kažem da sam mu pljunuo? A ne, već je predugo prošlo, znači da sam znao od početka. Ok, sve je u redu. Slušaj čovjeka šta pričam. On me ne dira. Nimalo me ne dira. Ja to ni ne osjetim. Ne znam ni šta pričam. Sad me još i nos vrvi. Ako se počešem, skužit će da sam skužio i ovo, pa kao glumim da ne kužim. Ok, sad je sigurno skužio, sad i s nosom radi neke čudne pokrete. Pa smijem se počešat po nosu, ne znači da znam da mi je pljunuo na facu. Ok, sad sam definitivno siguran da zna. Ali kao briše nos da prikrije činjenicu da mu je moja pljuvačka na faci. Ovo nema smisla. Nisam ništa rekao već 5 minuta. Ok, hvala ti, vidimo se. Ništa, vidimo se.